Pre samo par godina grupa komšija iz Vrbasa započela je uređenje smetlišta na starim terenima za fudbal. Danas je to omiljeno igralište mnogih porodica i sedište najveće humane misije u Vrbasu. Naš Aleksandar Dejanović upravo nas čeka na tom igralištu. Aleksandra, dobar dan. Reci nam šta organizuje Vrbašani na upravo tom igralištu, gde se ti nalaziš? Milenko, da, malo ljudi će poverovati da je ovaj predivan prostor i za mene pre samo 4 godine bio praktično deponija. Zahvaljujući zaista vrednim i vrlo entuzijastičnim komšijama iz ovog kraja, sutra će ovo biti mesto najveće humanitarne manifestacije u Vrbasu. Od ranog jutra danas je ovde 50-ak Vrbašana koji vredno rade na pripremama za sutrašnji praznik, možemo slobodno tako reći. I jedna od njih svakako je Tanja Kovač iz organizacije turnira. Tanja, recite nam najpre šta to sutra sve možemo ovde da očekujemo. Pre svega, dobar dan svim gledovacima i hvala prvenstveno što nas podržavate u svemu ovome, evo već 3. godinu za redom. Jeste, tako je, sutra je taj veliki humanitarni turnir u maloj školi. Pa šta vas očekuje? Očekuje svašta. Prvenstveno krećemo sa basketom, prva partija počinje u 12 sati, 3 na 3, 24 ekipe imamo prijavljene. Od te 24 ekipe prijavljene imamo i jednu poznatu ekipu, a to je ekipa Ničim izazvan, benda koji se zaista odazvao bez problema, doći će da peva humanitarno sutra veče, od 9 sati počinje njihov koncert. A u toku dana puno programa za decu i pre svega onih nekih humanitarnih delova manifestacije. Ovde je sve humanitarno. Znači, prvenstveno vidite verovatno ove ljude iza nas koji su apsolutno danas svi došli ovde humanitarno da pomognu, iako danas nismo nikoga pozvali, već su znali da od danas počinje organizacija, tako da su se stvorili. Jeste, sutra kreće program u 12, kao što smo rekli. Imamo sigurno jedno 10-ak tezgi, gde će apsolutno sve biti prodavano u humanitarne svrhe. Imamo animatore, imamo crtače lica, imamo i školica sporta će doći, gde će imati neko takmičenje između roditelja i dece. Znači, nije samo da su će deca biti uključena, nego će biti i roditelji. Tako da ja mislim da će ovaj put, mislim da smo i ove godine digli opet sve ovo na mnogo veći nivo. I za kraj, koncert grupe Ničim izazvani. Naravno, koncert Ničim izazvan počinje u 9 sati, očekujemo veliki broj ljudi, karte se neće naplaćivati jer oni su momci i devojke došli ovde humanitarno, ali naravno kutija će stajati i moći će apsolutno kogod želi da donira za Gorana Gajdoša kome je zaista novac potreban. I celu ovu manifestaciju prati i licitacija dresova online? Jeste, to je jako bitno isto da naglasimo. Znači, imamo 2 dresa, fudbalski klub Partizan, fudbalski klub Zvezda, košarkaški klub Partizan, košarkaški klub Zvezda. I imamo majicu koju je Zvezda nosila na proslavi titule. Mimo toga imamo i 3 slike, mislim nije sa dresovima zajedno, ali imamo i 3 slike, znači apsolutno bilo ko, mi smo rekli, znači ne mora to biti Vojvodina, može iz bilo kog dela sveta, snaći ćemo se, poslaćemo mi te dresove da licitira na Humani Vrbas stranici i na Instagram i Facebook stranici isto Humani Vrbas. Hvala vam puno, mi vam želimo puno uspeha organizaciji. Hvala i vama na svemu i hvala što ste vetar u leđa svake godine. Prijatno. Poštovani gledalci, dakle, mala škola u Vrbasu, sutra od 12 časova čeka vas da se pre svega dobro zabavite, dobro provedete i da budemo svi zajedno humani i na kraju da uživamo u našem bendu Ničim izazvani. Lepo, hvala Aleksandra tebi i tvojoj sagovornici, a to ostaje samo da se priključimo pozivu i da uživamo.